grad Beograd, reka Sava i ta nadaleko čuvena lovačka grupa Makiš iz lovačkog udruženja Košutnjak. Kada smo prvi put lovili kod njih, to jest kada smo imali tu čast da budemo njihovi gosti, istog trenutka dobismo ponudu da dođemo još jedan put. I eto, iskoristili smo ga. Lov na ovim terenima malo je reći da je fantastičan, kako zbog šarenila samog lovišta, tako i zbog količine divljači koja živi ovde, a o lovačkoj grupi da ne govori. Evo, danas smo na poziv naših drugara ponovo došli u lovačko udruženje Košutnjak, ovde u Makiš. Ali ovom puta potpuno druga prilika, lovit ćemo fazansku petlu i zec. Jutros, kad smo se probudili, izašli napolje, spremali se za pokret, došli smo do izuzetnog saznanja da je udario prvi pravi mraz. Što nam dodatno dade elan za danas, za lov. Generalno, hladno, vetar duva ovde pored Save. Uslovi ne idealni, nego više nego idealni. Ajmo, ajmo. Količina pasa u ovoj grupi dodatno nas je oduševila. Jednostavno, nema lovca bez barem jednog psa. E, to je lov. To dokazuje da je ovde lov i ljubav prema psima na najvišem nivou. Rekao da ovako lepi terena ima u blizini Beograda. Mi se nalazimo od 10 do 11 km, samo da proverimo. 10-11 km od centra Beograda. Zdravo, Kjero. Ovde tereni, znači, sita, ima onako par ložišta, ima svega, ima malih šumica, nekih momenata, znači neverovatni. Već su kolege iz jedne grupe pored pucale, ali ne znamo da li je bilo ostrela, vidjet ćemo kad se sastanemo. Inače, ovde grupe love od dela do dela, od terena do terena, onda se sastavljaju na svako malo, dogovaraju se, menjaju se i opet ponovo nastavljaju lov. Tako da mislim da će ovo biti danas jedna fantastična priča, jedna dobra priča, jer je raspoloženje od jutros na najvišem nivou. Odi Bondo vam, odi Bondo vam! Pa kad dođeš do ograda ideš levo, to znaš. Znam. A ja ću raširiti ovde pa zajedno ćemo krenuti. Da ispratimo jednu drugu. Mi slušamo našeg brata Duleta jer lovimo u njegovoj grupi danas. On je za nas komandant. Malo je reći prelepo.
kaže čeka Steva, daj malo kreativnosti. Neko je izgleda zaboravio da zatvori vrata od volijere. Idaj bom. Djeluje nam da nije baš pao petao kako treba, ali se iskreno nadamo da će psi odraditi svoj deo posla. Naravno da sam ja kao strelac najkrivlji za to, ali šta da radim. Hop! Sad je preostalo da psi pronađu. Moj sagovornik Goran Gojković, inače grupovođa lovačke sekcije Makiš ovdje. Prvo da ti poželim dobar dan i dobrodošlicu, pošto si ti... Dobro nam došli. Bolje vas našli. Mi smo sad ovdje već drugi put, ja kažem, kod domaćina smo. Tako je, pa ovdje ljudi koji su onako širokog srca se uvek dobro osjećaju. Mi smo onako opušteni, svi ima nas raznih zanimanja, raznih godišta i svega toga, ali se svi šalimo jednako kao da smo svi odrasli u istoj generaciji, tako da uvek je sve opušteno, uvek je na prvu loptu sa svima opušteno, tako da svi se osjećaju onako kao kod svoje kuće. Dobro i lepo ovdje kod vas u udruženju. Drago mi je. Ja rekao, kod mene je, napomenuo sam već da vaše udruženje, drugarstvo i sve što funkcionira, kako to funkcioniše, da mene to ostavilo baš onako dobar trag. Onako iskreno se družimo, jednostavno nadopunjujemo se, uvek smo tu, generalno mi smo onako više od prijatelja, pomažemo jedni drugima i ovako oko privatnih stvari, a ovdje nam to samo pomaže da budemo produktivniji u lovištu, da se pomogne oko čeka, oko iznošenja hrane, ako danas ja ne mogu, sutra danas ćeš ti, sutra ću ja, kad ti ne budeš mogao, ja ću da zamenim tebe, tako da onako to je nekako najbitnije, da onako kao tim funkcionišemo kako treba. Da se još malo dotaknemo tvog lovačkog života, koliko traje, od kad, koliko si godina lovac, kako je sve počelo? Pa sve je počelo, odrastao sam u lovačkoj porodici, jedan drugi deda su lovci, otac, stric, jednostavno sva moja najradosnija sećanja od detinjstva su vezana za lov. Jednostavno, ja sam čekao i kad sam bio jako mali da se oni vrate iz lova, da se bavim divljači, da se bavim svom opremom njihovom, da im pomognem, da jednostavno nikad nisam razmišljao da će mi nešto drugo biti interesantnije od tog lova. E sad, ja sam lovac nekih 20 godina, ovo je moja 20. sezona, od 18. godine lovim. Aktivno držim pse, jednostavno sve, svu vrstu divljači, tako da to je negde moj kratak opus. U ovom lovačkom društvu sam nekih 12 godina, pre toga sam bio 8 godina u drugom lovačkom društvu, tako da ovdje se već uvek je to bilo u nekoj grupi dobrih prijatelja sa kojima je uvek bilo uživanje da se vidimo, sretnemo i jednostavno, nama je nekako nedelja postao dan kad ćemo se mi videti, sresti, dogovoriti van lovne sezone, nešto ćemo napraviti, nekad ćemo napraviti samo ručak, nekad ćemo da napravimo ovako par čeka, tako da... To je jako bitna stvar i jako bitna stavka u samom lovačkom životu. Da i kad nema lova, da ljudi rade nešto što je striktno vezano za lov. A taman i da koji paprikaš. Hvala ti puno na utrošenom vremenu i na ovoj lepoj priči, gdje se opet nadam da će neko od naših gledalaca izvući nešto zanimljivo i neku pouku, a mi se selimo dalje. Ne odustajemo mi od današnjeg dana i od današnjeg lova, bez obzira na date i zadate vremenske uslove. Baba! Thank you.
Ovakvi tereni iziskuju maksimalnu koncentraciju, jer su gusti i imaš bukvalno 3 sekunde da pucaš. U suprotnom, nema ručka. Dobro, dobro da znamo. Paži. Kolega nam saopštava da imamo neke ljude ispred nas. Odi Bond, odi Bond! Bravo Bond! Pa moramo da povedemo malo računa, inače vidite ovo po mene. Tereni su fantastični. Fazanske divljače ima. U dovoljnoj količini, što bi rekli, za sve. Pasa imamo, ja kažem, jako mi je lep lov kad ima mnogo pasa. Onda znaš šta radiš, možeš da pratiš, drugčije, više se divljače podigne. Čak šta više i da ne bude pucanja, da ne bude koje čega, ali bitno je da se nešto dešava, da postoji akcija, da su psi u pokretu. Odi Bond, odi Bond, odi Bond! Da su psi u pokretu, moramo da kontrolišemo ovog našeg mladog pasa. Mi smo već uspeli, šta da vam kažem. A vi ćete na kraju proceniti sve to. A nadam se da ste shvatili frazu sa početka emisije u vidu šarenila terena. Rekoh vam ja, 3 sekunde. Na sve ovo još je počeo sneg da provejava. Možda nećemo biti te sreće da današnji dan završimo onako po tankom belom pokrivaču, ali se iskreno nadamo da će uskorije da ovo biti prilike. Inače, dva fazana, jedan zec, sasvim dovoljno, što se mene tiče. Bond! Tu, tu! Aj! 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 Bond! Da! Promukao sam ovaj dan. Mislim da ako je neko od makiških lovaca sutra otišao u teren, mogao je lepo i jasno da čuje fazane, zečeve i ostalo divljač kako viče bon, bon, bon. Jedno lepo hranilište. Pojasnim šta se desilo. Malo pre kad smo nailazili, zec je protrčao ovom Bond, ovom trasom i pas je uhvatio trag, pošto je to bilo pre samo nekoliko minuta, ali smo mi videli, ali bez obzira, čisto da vidimo da li Boki urade receptori za Marko. Bond! Pa nemoj ga juriti, ne vredi, Bog zna di je, taj je već u Obrenovcu. Da pozdravimo jedno naše drugare iz Obrenovce. Kaže da napravimo jedan kratak rezime dosadašnjeg dela lova koji je, već sam rekao, ja sam oduševljen i fantastičan.
Bond! Ja se izvinjavam što ovako moram da dovikujem, ali stalno bi on negde da ide na svoju ruku. Dođe ovamo, bravo. Bravo Bond, odi Bond. Blizina autoputa, to jest Obrenovačkog puta i blizina samog autoputa, obilaznica oko Beograda, ovde, prosto ne znam kako bih objasnio, dođi, ne znam kako bih vam objasnio, za mene nesvatljivo da ima toliki broj divljača na ovim terenima. Iako je mehanizacija stalno ovde i radi, ne znam šta bih vam sve rekao, ono, bukvalno, ali toliko divljači na jednom mestu, imali smo mi fantastičnih promašaja danas, nemoj da mislite da nismo. Generalno velika količina, što se kaže, adrenalina u lovu, mora da uslovi jednostavno i te promašaje i to sve što se desi. Psi su odlični. Ovde ljudi stvarno gaje, odi Bond vam, odi Bond vam. Ovde ljudi stvarno gaje fantastične pse. I dobri su za ove terene, jako dobro prolaze kroz ove trnjake, kroz ove site, kroz ove parloge koji su ovde. I to uslovljava naravno da dižu divljač, mada naši domaćini kažu da ovde ima abnormalno više divljača. Ali ja ne znam kako izgleda kad ima više. Mi smo toliko digli koki, petlova, zečeva, danas nešto smo odstrelili, veliku većinu smo promašili, ali sve to ide u radni staž i u opis našeg posla, a na kraju sve to završi na malom ekranu kroz našu emisiju, da bi vi mogli da vidite koliko različitosti ima od društva do društva, od sekcije do sekcije, od udruženja do udruženja, od kraja Srbije do kraja Srbije. Naravno, inostranstvo. Ima tu svega kod nas. Ali, generalno, mi smo oduševljeni i nadamo se ponovnom nekom druženju sa ovdašnjim lovcima i nekom novom, nekoj novoj avanturi. Ja mogu slobodno da kažem, jer je ovo jutro skrenulo kao avantura. Dođi, Bond! Ali, svakako, moramo da nastavimo lov. Vreme podmaklo, počeo sneg, bio malo da pada. 11 sati. Bond! Dođi, Bond! Vreme bukvalno ide nam na ruku. Jedan klasičan jesenji lov, što bi rekli, nema greške. Povratak u topli lovački dom i sve što uz to ide. Ja, naš drug Dule je bio zadužen za ovaj veliki lonac ovde koji se ovde nalazi, a da nam pojasni malo šta se nalazi u loncu. Pa, ovo je kao neki kordunaški specijalitet. Gra i kupusa, što bi se reklo. Mada tu je kao i kračica normalno ubačena, to je budkica, kako je ovde zovu dimljena. I malo sam je pokvario sa ovom kranjskom kobasicom, dodao sam, pošto je društvo mnogobrojno, pa mesa nikad nije dovoljno. A ima i pasulja. Ima i par zrna ima pasulja. Ima i pasulja. Sada za te pitao šta je to, molim te, liči na pasulju. Ali moram ovog puta da se zahvalim, moja mama radi. Da. Jer ja sam bio nešto loš, A se ona žena potrudila? Pa se ona potrudila da to bude ovako, znači meni je zadala samo da ja to ugrejem i da se ne obrukam. Eto, živa bila mama Rado i pozdrav. Tako je. Od lovaca iz Makiša. Da. I kako vam izgleda sve ovo? Šta kažete? Pa i meni. Evo ovako, još jedna, mi se nadamo, lepa priča je završena. Skoro završena, ima još malo akcije. Doduše ovde u domu, ovde u lovačkoj sekciji Makiš, lovačko udruženje Košutnjak. Sad sam sve dobro rekao. Tako je. Gospodin Popović, inače ovdašnji predsednik ove sekcije.
nas je, bio je toliko ljubazan da nas danas ponovo ugosti, da nas pozovu. Obećanje, obećanje. Tako je, obećali smo u emisiji i onda kažu niste ispunili to i to, sad jesmo. Tako, mi smo se nadali da od ovog lepog dana punog divljači, punog akcije, će još, reko, biti još snega do kraja, ali nije. Dobro je. Samo kiša. Malo da razgovaramo, šta se promenilo od posljednjeg puta od kad smo bili ovdje kod vas? Malo smo još doradili nekih lovno-teških objekata, malo smo nekih hranilica, par i tak. Stalno nešto standard. Radite. Stalno nešto radite. Uvijek neka akcija. Tako je, mi smo prošli put ovdje kad smo bili kod vas zatekli jednu ogromnu čeku, što ja kažem van gabaritu. Van gabaritna koja je morala čak autodizelica da odnese i da je postavi, to smo uspješno i već ostreljeno je za njih par predatora, tako da je to, ona je baš poslužila svrsi. E, inače, da napomenemo našim gledalcima, vama te sve čeke i ti lovno-tehnički objekti... Isključivo za lov predatora. Molim lepo. Znači, mi divljač drugu ne lovimo se tih čeka osim predatora. Tako je. Znači, samo predatora. A taj lov predatora o kom smo pričali prošli put, verovatno je urodio plodom kad vi imate ovoliko plemenite divljače. Mi mislimo da jeste. Pa, neki kažu nije tako, ali mi mislimo da je baš to. Ne mislite nego je tako. Sad, doduše, ja ne mogu da cenim jer nisam bio ovdje pre 10 godina pa da bi znao neko stanje stvari na terenu u suštini, ali ovo generalno što sam ja danas vidio i doživio, eto ja sam imao priliku da pucam na dva petla, na dva fazana, mislim za jednog gosta da je dosta. Dosta. Sasvim dosta. I mnogo, ali nema ali veze. Ali imaš privilegiju, naravno. Dobro, okej, okay, slažem se, da. Iskoristili smo jedan zadnji moment da uhvatimo kad ste lovili i zeca i fazana. A ovo nam je zadnja nedelja zeca, tako da je za ovu godinu dosta. Ovdje vi imate još neke 3-4 čeke koje vidim da su spremne za imamo montažu. Imamo 5 novih. 5? 5 novih. Imali smo neku zabranu zbog ptičje gripa koje je bilo to na nivou Beograda, razumete ovo. Onda smo mi iskoristili vrijeme kad već nema lova, ajde da napravimo čeke. Napravili smo 5 čeka koje treba postaviti sad ovih dana, opet predatorski, opet smo locirali lokacije, gdje će biti, šta će biti. Tako da sad čekamo samo jedan dan lep i idu na postavljanje. Niste dan gubili? Ne. Nemo, mi, imalo lova, nema lova. Mi se vikendom skupljamo ovdje i to je kraj priče. Zato i jeste ovako. A ja šta drugo da vam kažem nego da vas pozdravim još jednom odavde iz Lovačkog udruženja Košutnjak i iz Lovačke sekcije Makiš i do nekog novog lova i neke nove avanture. Srdačan pozdrav odavde, a i do nekog novog lova u ovoj sekciji. Biće, i neke nove priče, a bit će ga, pošto ovi ljudi se stvarno trude. Dobar pogled i srdačan pozdrav od lovaca Makiša i ekipe emisije Lovački klub. Dobar pogled.